Graca. Nisam snimao put dole, zašto sam žurio. Idem za Zagreb. Pre toga sam stao ovaj jedan truck stop da se istuširam. Ali sam uspio hteo da vam kažem, da vidite ovog kolegu, sad nije mi bitno uopšte ko je, šta je. Sam hteo da vam kažem da kad parkirate ne idete mnogo napred kao ovaj kolega, jer na primer sad ja da sam stao ovde otprilike, a ovaj između nas da je stao ovde ovako, on, od njega teško da bi izašao. Tako da, eto, čisto malo obratite pažnju samo kako stajete na tim parkinzima, zbog sebe, a i zbog drugih. Jer kad zaključite zemlju, posle, mislim, možete vi ponovo da otključate, nego morate pomerati na pametnu minutu i to sve. Ja, ovde sam već stajao, jednom bio, dobar je tuš, 3 eura. Fih, sada se radi, moramo da rešimo to. Ali je super vazduh ovde u Austriji, nešto. Da je planina, baš lepo izgleda. Pa ću vam pokažem tuš, da vidite. Ovde nije toliko loš, ali nije ni... Bog zna šta. Vidio sam i bolje. Moram samo da ispravim sebe, ne znam zašto mi je ostalo upamćeno 3 eura. Tuš je 1,5 euro. I za te pare je super, nema šta, evo sad ću vam pokažem. Ta-da-da-da. Pre neki dan sam ušao pod jedan tuš i pitam onu ženu, rekao dao 4 eura, kažem. Rekao, jel može, molim te da mi objasni neko ko je napravio, znači dugme ovako, pa je sad ovo. Ovo sad pretpostavljam da radi dobro. Da, ka vama. Dugme, znači za tuš, ovako klikneš na njega i ono krene voda. Pustiš i ono stane voda. Znači klikneš, krene, čim pustiš ono stane. Znate kako sam se tuširao? Znači ovako laktom držim, a desnom rukom se trljam. I ona kaže, znam da je to problem, svi se žale onijak. Pita ga Brica, bati, kako ćemo? Kaže, isto kao ovu malku.
sutra u 7 sati za Lidl, tako da ću morati to sve sam da istovarim, zato što svi ti veliki marketi traže da vozači sami istovaraju, ali ujedino ću vam snimiti kako da upravljate električnim viljuškarom. Mislim da će vam biti od koristi i ostanite obavezno do kraja videa. Ako vam se do sad video, lajkujte, subscribeujte se, vi koji ste novi. Idemo dalje. Znači, baterica mora konstantno, lep dan, energija top, samo osmeh na lice. Ja to govorim za sebe, znači ne smem, ja nemam pravo na ovom YouTube-u nikome da upropastim dan. Znači, ovde mora da bude samo zezanja, znači radimo, snimamo, vi lajkujete, komentarišete. Dio puta ovako kad vozim razmišljam šta je život i nikako da dobijem odgovor, ali definitivno to su ono usponi i padovi, pogotovo u ovom poslu, jedan dan ti je lepo, drugi dan ti je loše, uopšte ne mogu da ga definišem i da vam kažem ono, da li ga treba raditi ili ga ne treba raditi, ne znam ono, ne želim samo da mislite da ja ovo hoću da predstavim kao neku šarenu lažu da biste vi počeli da vozite ili da nešto, bilo šta na tu temu, ja samo jednostavno smatram da niko u životu nema pravo vama da propasti dan, niti da kuka, niti da vi morate da gledate to. Ja jednostavno sam navik u životu da koliko god da mi je teško, da uvek radim, da sam uvek nasmejan, koliko god je to moguće, imam ja dana kada ne snimam to, naravno kad sam smoren, kad izlazim iz kamiona i sve to, ali gledam da me to što pre prođe, da to sve pobedim, jer mnogo je teško kad si mlad i kad mnogo vremena provodiš sam, ono, možda starijim ljudima, mada opet stariji ljudi imaju decu, porodicu i njima. Svima je teško, generalno, samo ja mislim, psihički malo teže mlađim ljudima, jer, kao što znate, pogotovo kad dođe leto, ono, svi su negde na bazenima, nešto, a ti voziš kamion. Ali dobro, ja sam to odavno skapirao kako funkcioniš u stvari, imam neki svoj cilj i ja više nemam problem s tim, mislim, naleti nekad neki moment kada sam na parkingu negde sam, nema nigde nikog i onda prođe, na primer, ne znam, neko društvo u kabrioletu, ono, idu da se zajebavaju negde, ono, a ti sediš 4 stepeni upek u kabini. Ali sve to ima svoje, mora skapirati samo da život nije jedan dan. Znači, život je nešto što dosta dugo traje, neki ljudi kažu proleti ovako, ne znam, ono, mislim da je sasvim dovoljan taj jedan život i da pogotovo ljudima koji su mladi, ono, pred nama je život i imamo vremena za sve, samo je bitno da budeš psihički stabilan, da budeš normalan u glavi, da se ne ugledaš na koje kakve likove, jer svašta nešto se danas prikazuje, a verujte mi da je šarena laža, to svi već znamo, ali opet ne mogu neki mozgovi to da skapiraju kako treba. Psiha je mnogo bitna u životu i pogotovo u ovom poslu, jer ovde moraš da budeš koncentrisan ceo dan, da nešto ne napraviš neki veliki problem, a ujedino moraš da gledaš i da se psihički stabilizuješ, jer ako si nestabilan i ako ti je konstantno loše, onda može doći i do, ne daj Bože, nekih situacija da ugroziš nečiji život ili svoj. Ali hoću da vam kažem da nije lako, da ne mislite, znači, ni blizu da je lako. Skoro sam se čuo s jednim momkom, mislim, u kontaktu sam ja duže vreme s njim i on je počeo da vozi još, ali cijel taj neki period smo se dopisivali, vozio isto neki kombi pa treba da pređe na šlepera i dok je polago, on je meni govorio kao, ma vidjet ćeš ti, ja kad budem počeo da vozim, ja ću na svakom track stopu i da treniram, vikendom ću da vozim i bajs i sve i ovo i ono. Ja sam mu govorio da je to jednostavno nemoguće, mislim, ti možeš, evo videli ste i mene, ja iskoristim taj moment, na primjer, i pre videa i posle videa nekad, i za vreme videa, to što istreniram, meni to stvarno dobro dođe nekako i vi mi dajete snagu i ne znam kako da vam objasnim ono, ali ja u danu stignem možda da uradim nekih 100 sklekova i možda 20-30 gibova uradim i to, ali ja gledam koliko god da je to malo, ne smem previše ni da se preznajam ni sve to, zato što, na primjer, stanem na neki parking, nema tuš ili negde, jednostavno nemam uslove za to. Ali hoću da vam kažem koliko je to zapravo teško, jer, na primjer, nije problem, možeš ti da poneseš i bajs, ja imam
rekao si trotinet, isto nije to nikakav problem, nego poenta je šta će meni trotinet kad ja svakako moram da šetam, meni poenta da šetam, bajs je mnogo bolja priča, ali opet bajs je mnogo teško opet voziti vikendom kad ti staneš negde na neki truck stop na autoputu, nemaš nigde ništa, ako si vidio onda se voziš u krug da te gledaju ko ludaka. Ljudi, stvarno je teško i najiskrenije moje mišljenje je da od ovoga niti možete da se obogatite. Teoretske šanse ne postoje da vi možete psihički da izgurate priču nekih 5 godina, da sve pare štedite, mislim sve što vam ostane, da sve štedite da biste možda za 5 godina ili 6-7 kupili neki stančić ili nešto, to je nemoguće, znači ljudi, znači čovjek od ovog posla može toliko da skrene, znači onaj ko je psihički nestabilan, znači može da skrene za mjesec dana, kamo li da on 6 godina, 5, 6, 7 godina štedi za neki stan i šta kad skupi stan, uđe u njega i šta mora sad iz početka, pa onda kad dođe stan, onda mora kupiš televizor, pa kad kupiš televizor, kupiš krevet prvo, pa mora kuhinju oprema, mora milion jedna stvar, mislim, to se mnogo košta, ovaj posao ne nudi toliku zaradu da vi možete, ovo vam je čisto neki malo bolji život, pogotovo za ljude koji imaju po dvoje, troje dece, to je pakao, ja ne sam da zamislim možete kako je to ići na put i vratiš se kući i sve pare ono mora taman ovo me kupiš patike dok se vrati stura, ovo me već puka ako ih imaš troje, dajem primjer, pa onda on kupi ranat, pa on kupi pernicu, pa on kupi patimu, ne znam, školu, ekskurzije, gluposti, da ne pričamo o troškovima o hrani koja je poskupila mnogo i to se ovaj posao vam to ne nudi, ljudi, i nemojte da se zamajavate. Taj momak isto što mi je rekao da će da vozi bajs, otišao je na turu s jednim čovekom za Grčku. Nije ni bitno, on je momak super, ja ga pozdravim ovim putem, znao na kome se radi, jer nije ovo što je poenta ni koja ni šta je, nego hoću da vam kažem samo kako je on to zamišljao, to je poenta cijele priče bila, da vi ne zamišljate isto kao i on, znači on je zamišljao to, ti se vozikaš malo 4-5 dana onako u nedelji, i onda vikendom postoje, znaš, oko tebe New York i Miami, i samo tebe čekaju da voziš bajs, ali nije to tako. On je otišao za Grčku dole i šalje mi snimke, mislim, meni je bilo drago iz razloga što je odmah na početku skapirao o čemu se radi, znači možda je to čak i bolje za njega da odvoza neko vreme, uzme neku kintu i da što pre to batali, jer je on imao stvarno plan i da zaradi za stan, da ono stisne 5-6 godina. On je meni rekao, kaže, Urke, ja ne mogu da verujem, ti si sve bio u pravu, kaže, ja sam se toliko ukočio, znači toliko je sunce spržilo nas tamo u kamionu, da kaže, posle 3 dana jedva sam čekao samo dođem kući da se ispravim i da odmorim malo. A da ne pričamo da je to sam početak, znači on mora da guli jedno 2-3 mjeseca samo da ga neko još obuči, da on stiska sve to, pa posle to krene, pa posle kreću nove. Mislim, neću da vas plašim, da me ne shvatite pogrešno, znači, ja sam ispričao cijel moj put, ja imam razlog zbog čega ovo radim, znači ovo nije ni da bi ja skupio za stan, ja finansijski ošte nisam nestabilan, niti ošte imam potrebu da ovo radim u životu. Vi kad gledate moje klipove, dosta ljudi misli da ja stvarno uživam u ovom poslu, to je baš fascinantno, ono, koliko može da utiče neki video na ljude. Sad ću da vam kažem iskreno neke stvari, ja sam neko ko ima mnogo energije i koji može da radi bukvalno 3 posla, znači danas, meni nije nikakav problem, ja imam stvarno mnogo snage. E sad, vožnja kamiona je lepa prvih 3 sata, znači kad ustanete ujutru, popijete kafu pa krenete da vozite, to je to, ali morate da shvatite da radni dan, radni sati vozača u jednom danu su 15 sati ili 13, sve jedno, ali to je mnogo sati u jednom danu i da ne možete da donosite zaključke ni u prvih sat, dva, ni posle 5, nego posle 13 sati rada ili 15. I tako puta mjesec, dva, godinu, dve, pet, deset, znači ljudi su poludeli u kamionu. Neki su se toliko navikli na to da jednostavno su se udaljili od ljudi, jo, to nije ošte ni za zajebanciju, mora čovjek ozbiljno da shvati da ovo može da bude jako opasno. Vi totalno izgubite dodir sa svetom, znači vi samo ste po tim pumpama, spavate, vozite i tako vam život prolazi. Ovaj posao je nešto totalno drugačije od bilo čega, znači na svetu što možete da nađete, jer kada ste konstantno sami,
mnogo ljudi na ovom svetu to ne može da podnese, tu samoću, i kažu najteže je to biti sam i najteže je ćutati. Znači, čovek koji može da uzme, dajte nekom evo 5000 eura i kažite mu da ćuti 24 sata, ja vam garantujem da retko ko bi uspeo. Jednostavno to ne postoji, a vi ste mnogo ovde vremena sami, pogotovo u vikendima, i ovi ljudi što ostaju mnogo dugo na putu, ima raznih, ostaju preko 100 dana, to su mnogo ozbiljne stvari, ošte nisu za zabaciju, to je za veliki respekt. Nekad radim i 6 dana u nedelji, i da 7. dan ja ustanem na 4 stepeni, na nekom buđavom parkingu, sve oko mene, znači kao, ne znam, znači sam na nekom otpadu, je tako se osjećam. I sad ću ja da ustanem i kao da uzem i da treniram kao pored kamiona na 4 stepeni upeko asfalt, i to nema šanse, to psihički nije ni realno ni normalno. Znači, ti možeš da se uklopiš ako si negde stao na neki truck stop, ajde, iza ima neka šuma, nešto, ne znam ja, da prošetaš neki putić pa odeš negde, nešto se desi, ovako, jako teško. I šta se desilo posle? Evo ga sad na obuci, šalje mi stalno snimke, kaže sve si Urke bio u pravu, ja ne mogu da verujem. Kaže evo, krenuo sam za Grčku, nešto vozio dole s nekim kolegom, obučavao ga, kaže ukočio se, još mučenik ima 2 metra, jedva je stao na onaj krevet gore. I meni to sve simpatično bilo, ono stvarno ja mu želim svu sreću, svaki početak je težak, to sam htio da vam kažem. Ali on je momak stvarno za 10, ja sam ubeđen da će onda radi taj posao kroz par meseci perfektno. Nego mi je samo bilo drago što je skapirao da ga ništa nisam lagao. Znači, ja mu ne želim loše, ja mu želim samo dobro, ne njemu nego svima vama koji me bilo šta pitate. Jer ja ću sve da vam govorim po sebi, po svom nekom ličnom osjećaju. Ja sam sve to isprobao, ja sam sve video, svuda sam prošao, mislim svuda, koliko sam mogao za taj neki period, za par godina. Ali ne pričam ja o vama da vas plašim, sve će to u tom naletu adrenalina samog početka da vam bude mnogo lakše, ne znam kako da vam objasnim, sve ćete vi to proći, jer čovjek kad nešto krene novo pa mu je sve mnogo lakše u početku. Meni sad kad bi neko rekao, ajde kreni iz početka sve da radiš, ja bih rekao, ma prijatelju vidi, znači ne interesuje u životu, ne bi prihvatio. Verujte mi, šanse nema. Niti sam se ja nešto obogatio, niti ja sad imam na računu. Prvo dugme da se podigne vis. Onda pretpostavljam da ovo drugo da izađe ovako. A ne, ovo da se vrati spustiti da će drugo. I sad je ono se samo spustiti, znači prvo dugme. Prvo dugme, pa drugo dugme, to je to, nije li bitno, sad ćete vidjeti kako brat džira ovaj vidnjuškar. Samo sklonimo ovaj dole, eto. Znači ovako, ovdje idete napred nazad, ovdje podižete, ispuštate, ovo je kao... Ujeba! Ubacit ćemo dalje. Ima duplu vidnjušku, znači to je ovdje podizanje za ovo, tu imate sirenu, a ovdje je dupla vidnjuška gore dole. Thank you.
smo sad. Pogled na rovnik smo sad. Samo rovnik smo sad. Evo vidite posle istovara u kom položaju ostala prikolica, malo izdignuta ka gore, zato što zaključala se samo. Da pokažem kako to da rekuperišem. Evo vidite, kad vam izbaci ovu lampicu, znači mora se odradi nivelacija kamiona da se izjednači sve. To se radi pritiskom na ovo dugme, znači za brzo dugme se ugasila sa vama. Kod ove ručice sam htio da vam pokažem, znači kada pritisnete i okrenete ka desno, onda se prikolica podiže u vis, vidite. A kad okrenete ka levo, onda se ona spušta dole. Mi ćemo sad izvučemo i da vratimo sve kao što je bilo. To je to, sad ona stoji podjednako. To je to, drugari moji. Šta sam htio još da vam kažem? Išao sam po još jednu prikolicu, dobio sam ovaj prsluk. Videli ste da sam ga nosio sada. Ja se izvinjam što ne mogu da vam poklonim onaj XL, pošto je to uzeo kolega jedan, jer je on trebao da ide po tu prikolicu, ali sam otišao ipak ja. I onda su oni već poručili jedan XL. Na kraju smo dobili za drugu prikolicu M. I evo sad vidite na ovim istovarima i utovarima, oni mi traže da imam nešto da šljašti. Imam samo jedan marker koji se raspada i imam taj prsluk. Eto, ali obećavam da ću smisliti nešto, da li ću napraviti neke majice ili ću nešto deliti, ali bit će u budućnosti. A inače, pitala me 20 ljudi da im prodam taj prsluk ili da im poklonim. Tako da mi, bio bi mi baš i problem da izaberem kome da dam, jer stvarno mi ljudi pišu ono romane, volili bi da dobiju nešto od mene, ali eto, kažem vam, trudit ću se maksimalno da vam nešto poklonim, eto, od srca, pošto ste uvijek tu za mene. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribe-ujte se na kanal, vi koji ste novi, vidimo se u sljedećem videu. Ćao, drugari! Ako hoćete i vi da postanete vozač u međunarodnoj špediciji,
možete na našem sajtu frigobrigada.rs da se informišete o svim detaljima, da saznate šta vam je sve potrebno pred zaposlenje. Takođe, tu možete i da se prijavite za posao.